Ovako izgledaju učionice i prostor za vannastavne aktivnosti osnovne škole Stari grad u Turici, koja je uz brojne prateće probleme kompletno rekonstruisana u prethodnih godinu dana. Kašnjenje sa najavljenim rokovima završetka radova gotovo je zanemarljivo ako uzmemo u obzir da je objekat škole urađen po visokim standardima u svakom pogledu i za nekoliko dana biće na raspolaganju učenicima i nastavnom osoblju. Mislim da i pored, da kaže, zastoja i malog produženja koje je trebalo da se škola završi, da je vredilo čekati kada vidimo u kakvim će uslovima dečica boraviti, da će biti sve najsavremenije, svu najsavremeniju opremu i interijer, tako da mislim da je zadatak ispunjen u ovom slučaju. Vrednost ovog posla iznosi nešto više od 60 miliona dinara, a sredstva je obezbedila Vladina kancelarija za javna ulaganja uz manju podršku grada Užica. Kompletna rekonstrukcija škola odnosi se na kompletnu zamenu svih instalacija, na izgradnji fasade, podova, za kompletno izradu odnosno grejanja kompletno škole. Kompletno će škola biti grejanje na pelet, urađen je parter, kompletno grad uloži 2 miliona dinara za opremanje učionica, tako da u prethodnih 3 nedelje smo imali jako velikih borbu da u smislu kompletno da uradimo svu dokumentaciju. Protipožarnici su dali svoju saglasnost, urađen je tehnički prijem, izlazila je komisija da pregleda kompletno sve instalacije i očekujemo, znači, po informacijama da u ponedeljak krećemo sa školom. U školi su u toku završni radovi na čišćenju i finalnom uređenju prostorija kako bi sve bilo spremno za početak nastave u ponedeljak 30. septembra. Kada je reč o tehničkoj dokumentaciji i upotrebnoj dozvoli, procedura je završena, a upotrebna dozvola kao najvažniji dokument očekuje se u naredna 2 dana.